Dragi prijatelji, dobrodošli u ovaj video i u ovu specijalnu emisiju. Ovo je drugi deo gde je gost naša Kruševljanka Ljiljana Mihajlović koja živi u Kanadi. I mi nastavljamo, svi koji niste pogledali prvi deo, pogledajte prvi deo. A Ljiljana i ja nastavljamo da snimamo ovaj video sada. Izvini. Kažem, sad nastavljamo dalje priču. Nastavljamo dalje priču o otetim bebama i o svemu što prati taj život majke kada shvati da joj dete nije umrlo, nego da je dete u stvari ukradeno i da nestalo i da negde živo. I ono što bih volila da ovaj video pomogne, da se ta ćerka koja sada ima 47 godina i Ljiljana smatra, ima osjećaj da živi u Srbiji, volila bi da joj se javi. A htela sam da te, Ljiljana, pitam, tvoja borba, znači posle 12 godina od rođenja tvoje ćerke je počela i kaži mi, da, borila si se mnogo, probala sve i razgovarala sa svima, tražila pomoć od Evropske unije, od svih. Da li si se borila samo sama ili si bila član nekih udruženja, koliko ih ima sad u Srbiji? Slušaj, ja nisam bila član jednog udruženja. Nisi. Mislim, podržavala sam svakoga koji stvarno radi onako kako treba. Znači, ako osjećam da radi onako kako treba, mislim, to je moje osjećanje. Ne mogu ja da pričam za sve roditelje, ali ako osjećam da ta osoba radi onako kako treba i kako bi trebalo da se izborimo za ovu našu otetu decu, ja podržavam svakoga. Znači, trenutno u Srbiji ima koliko, valjda, 5 udruženja, manje više nijedan se ne slaže sa nikim, svako vuče na svoju stranu. To je izbor svih roditelja, mislim, svako može da odluči šta god hoće. Ja sam se borila uvek sama, niko mi nije pomogao ni jedno udruženje, mada kad sam se ja pojavila na Facebooku 2010. godine, nikoga nije bilo. Znači, nikoga. Bila sam ja, otvorila Facebook, bio je Miljković koji je tražio brata blizanca i Radiša je bio, Radiša Pavlović, čula se za da. Radišu Pavlovića. On nije bio ni u jednom udruženju, on je u to vreme više radio za borbu protiv nepravde radnicima Zastave. I on je radio za sebe, ja sam radila za sebe, ja sam išla svud redom, išla sam preko advokata, išla sam na sud, otvorila sam bila Facebook, otvorila sam grupe, to je bilo 2010. i veruj mi da nije bilo lako. Nije bilo. Sad je mnogo lakše, sad svi slušaju, sad više pažnje ima, ali 2010. je bilo strašno. Naprimjer, ja sam bila otvorila moja grupa majke otetih beba Srbije, ja sam to otvorila, ona je 5 puta bila zatvarana. 5 puta su oni meni zatvorili. Ja sam imala ljude iz Srbije koji su me napadali pošto živim u Kanadi, da sam ja na kraju morala da izbrišem da živim u Kanadi, jer šta ti znaš, pljuješ na našu zemlju, ponižavaš naše ljude i to sve. Da se ja na kraju morala da izbrišem da živim u Kanadi, nego živim iz Kruševca. Samo sam napisala iz Kruševca. Moju su grupu 5 puta zatvarali. Znači, 5 puta sam ja imala problema, počinjala sve iz početka i to. Kasnije, od 2013. onda su se počele druge grupe javljaju, onda su se roditelji počeli razdvajaju se. Jedan ide na jednu grupu, drugi na drugu grupu i nemam ja ništa protiv. Svako može da ima, da se prikloni nekom stadu, kako mi kažem. Nemam ja toliko protiv. Ali najgore me nervira zato što postoji mržnja između tih roditelja. Naprimer, ako sam ja sa Radišom, onda oni koji su tamo u onoj drugoj grupi sa Beogradskom grupom, sa Milenom Janković ili sa Anom Pejić, oni jednostavno me blokiraju ili jednostavno dođu i kažu meni ispod časti da budem tvoj prijatelj zato što ti podržavaš Radišu. Da, da. Mislim,
to ne bi smelo da bude između nas. Zar ti to ne liči na naš mentalitet? To je čist naš mentalitet. Jer roditelji nestalih beba mora da imaju samo jedan jedini cilj. Samo jedan jedini cilj i samo jednog neprijatelja, a to je država. Da. Koja neće da nam otvori dokumentaciju, koja neće da nam pruži pomoć, koja neće da nam da više dokaza i to da bi znali šta se desilo sa našim bebom. Izvini, a Radiša koga traži on sada? On traži dva sina. On je izgubio dva sina bliznaka i Milanka koja je sa njima, ona traži brata i sina. Ona je počela sa majkom još 2000. godine da radi. Kad nikoga, ovi što sad su trenutno aktualni, jako su oni i u to vreme imali decu koje su izgubili, oni nisu bili aktivni. Uopšte nisu ni tražili tu decu. Sad su u zadnje vreme svi počeli da traže, svi se počeli javljaju, jer je sve više i više bilo više slobode da se ljudi jave, da se roditelji jave. Ja kažem, mi imamo pravo, to je od pamti veka bilo. Svako ne se prilagodi svom stadu gde se najviše osjeća onako slobodan i mislim i bez straha da traži svoje dete ili da ide do kraja. Ja nemam ništa protiv, ali nemojte dozvoliti da se svađamo između sebe. To me podsjeća sve i na to i došlo, na političku stranku. Pazi, političari se najviše mrze među sobom, opozicija i pozicija, to je, znaš šta, to ne postoji nikakav dogovor, to ne postoji razgovor. Ja gledam ovdje u Velikoj Britaniji, postoji premijer koji je jedna stranka vladajuća i postoji opoziciona stranka, da. Gde ima svog vođu stranke. Pa oni imaju zajedničke ciljeve, oni imaju zajedničke sastanke, oni su jedan protiv drugog, naravno večito, ali nikada ne vređuju jedan drugog, ne svađuju se i tako. Recimo, to kod nas me podsjeća na čistu jednu politiku, što ne bi trebalo da bude ukrađena. Politiku nikad nismo smeli da dovedemo u ovoj borbi za nestalu i otetu decu. Mislim, nekih zovu nestale. Ja već 12 godina pričam, to nisu nestale. Jer beba ne može da nestane. Da, oteta deca, da. Znači, to su deca ili oteta ili kidnapovana, pa kako god oni hoće da prihvate. Da. Međutim, kad je to sve počelo u 2000. godine, oni su non stop forsirali to moguće nestalo. I kad je 2013. došao onaj odluka Strasbura Srbiji, da je Srbija dužna da da roditeljima adekvatne odgovore šta se dogodilo sa njihovom decom i da im da neku odštetu. Ti sama znaš, ti živiš tu na zapadu. To je taj sistem koji sansonski sistem koji daje neku odštetu za oštećenje porodičnog života, mislim i to. To se malo isprepedalo pa su onda počeli da pričaju prodajemo decu. Mi ne prodajemo našu decu i ne treba da nas interesuje pare prvo. Znači nas treba prvo da interesuje istina. A na osnovu te istine država je dužna dati da odgovor šta se desilo sa tvojim detetom. I da ti plati tu neku oštetu, mislim, koja uopšte nije adekvatna. Što sam čula da je nekih 10.000 dinara ili... Oni kažu do 10.000 evra. Eura, 10.000. I sada mnogi roditelji su uzeli taj novac, je li tako? Pa neki su uzeli, ja da ti kažem pravo, iskreno ne znam ko je uzeo, on zna. Ali dobro, uzeli su, neki su uzeli. Pa, okej, ali... Ne, htjela sam da pitam, da li se na taj način smatra kada je neko uzeo novac, da je on završio slučaj sa državom. Ok, ti živiš na zapadu u Engleskoj, ja živim u Kanadi koja je isto bila pod Engleskom, znači zakoni su skoro isti. Kako sistem, pravni sistem radi ovdje? Ako imaš nekih problema i to ti moraš da rešiš sudski i onog momenta kad ti
sud donese odluku i plati odštetu, da, ti si završio. Pa zato nemaš, ti pitam, zato ti pitam. Nemaš više ništa. Da, i ne možeš posle, e pa ja hoću, zato ja kažem roditeljima, ne možeš da tražiš prvo ni da se, da se, da pristaneš za pare dok ti ne da država jednu istinu. Da, da. Jer onog momenta kad ti ona da pare, ona je tebe skinula sa spiska. Tačno, zato sam te to i pitala, to je kraj. To je kraj. Međutim, ljudi ili neće ili ne mogu da razumiju kako ovaj pravni sistem na zapadu vlada. Naprimjer, daću ti primjer, možda si čula, u Kanadi su se uzimala deca ovih indijanaca, ovih domorodaca, uzimale su se od, od 30. godina i ranije, mnogo ranije, pa sve do 1992. godine. Sad ti kažem, ja sam došla u Kanadu 78. Do 1992. godine su oni uzimali decu njima i vodili u te katoličke internate, crkve, hteli su decu da preokrenu, da ne razmišljaju kao Indijanci, da nemaju običaje kao Indijanci, da ne pričaju njihov jezik. Čula si to. I to znači do 92. je bilo, nije država, država je odobrila, znači ne bi oni mogli da uzmu katoličke crkve, ali država je odobrila i oni su pod, pod pokriviteljstvom države to radili do 92. godine. Zato ti hoću kažem, ja sam došla 78. Šta je bilo? Oni su s, od 92. postoji borba sa državom da se to prizna. I to su uradili pre dve godine. Zvanično su priznali šta su uradili, pošto je država to štitila. Odobrila, odobrila. Zvanično odobrila. Znači, pod pokroviteljstvom države se to radilo. Nije važno što je to radila katolička crkva i, i to, ali država je to odobrila zakonski da se radi. I pre par godina, kad je Trudeau bio izabran prvi put, on je zvanično izašao i izvinuo se celoj naciji, da, jer u 70. godina njegov otac je bio prime minister, znaš. A tad se radilo, radilo se do 92. I onda se on zvanično izvinuo za to i onda su, bila je borba između države i te organizacije, Association of Parents, na primjer roditelja, familije čija su deca uzeta. To ti je nešto slično kao kod nas. Mm-hmm. To se vuklo sigurno jedno 30 godina, eto ti od 90, koliko, 20, 30 godina se vuklo, do 2018. kad su rešili da država, Kanada je odvojila 778 miliona dolara je odvojila da plati roditeljima, na primjer, deci, pošto mnoga deca su i umrla u tim internatima. Oni imaju estime da su oko 150.000 dece uzeli od Indijanaca i od toga kažu kao možda, možda 15.000 dece je umrlo od seksualnog zlostavljanja, maltretiranja, glađu i to sve. I onda su oni odvojili 778 miliona dolara da isplate deci koje su preživela, da isprate roditeljima te dece, ako su deca umrla, ili braći i sestrama te dece, ako su oni živi, nisu roditelji. I to je već bilo dve, tri godine i 2018. novembar je bio zadnji dan kad su svi trebali da se prijave kao da traže odštetu i tu se sve završilo. Ja moja kuca čuje nekoga na vratima. Da, nema veze. Neka je, da. I onda su oni, sad šta oni rade, sad oni zvanično isplaćuju, isplaćuju ovim decama odštetu, deca koje su ostale živa, koje su, izvini, samo moment. Ne, slobodno. Izvini, molim te. Ovako bi lajao, ništa ne može se. Ne, nema problema. E sad, vidiš kako. Oni su odvojili
778 miliona na stranu i to, a ko, čije su to pare? To su opet naše, svi pare. Sad mi svi plaćamo tu odštetu, znači taxpayers i to. I ovaj, imali su rok prijave ovaj, svi da daju zahtev državi da traže odštetu. Znači nema tu da će neko da ide u zatvor i da li će neko da plaća sad cenu što se to radilo. Predsjednik naš prime minister Trudeau se izvinio celoj naciji šta su oni radili i time se zatvara ceo slučaj. Da, to sam, zato mi je bilo važno. Znam ovo za Srbiju, da se daju tih 10.000 eura. Znam da su mnogi roditelji dobili, gledala sam sve emisije o tome. Ja. I ja smatram da taj roditelj koji je uzeo novac, on recimo sada može da ide politički da se bavi političkom strankom, da pretvori neki svoj život. Može da radi šta god da hoće, ali... Ali je završio slučaj, mislim. Sa državom se nagodio i završio slučaj. E, zna zbog čega. Kažem ti, to je sad primer Kanade. Kažem ti sad primer Australije. Australija isto to radi. Australija isto to radila, isto je tako završila. Ona se izvinula celoj naciji, izvinula se ljudima koji su, deci koji su oduzimali, platili su im odštetu i ko želi da sazna istinu o sebi, ko su im roditelji, to oni će da im pomognu da dođu do istine, do svojih roditelja. To je isto uradila i ova Švajcarska. Ako ne znam da se sećaš, Švajcarska je godinama oduzimala decu od siromašnih ljudi i davala bogatašima. Tu deca su i radili kao radnici na farmama, iskorišćavani u svim mogućim uslovima. I oni su isto tako, pre jedno možda 7-8 godina, isto izašli, izvinuli se i to je zatvoreno slučaj. Zato ja kažem i uporno kažem roditeljima, onog momenta kad uvedemo politiku u otete bebe, tu mi gubimo naš cilj. Jer da ti kažem nešto, kogoda je političar, da li je opozicija ili pozicija, on kad uđe u politiku i uđe u onaj sistem gore, kao što mi kažemo će da menjamo sistem, nama ne treba da menjamo sistem. Mi treba da donesemo... kako da kažem, odgovornost. Odluku da se to reši. Da roditelji... Odluku da se reši i odgovornost. Znači, da. Kod nas u Srbiji ne postoji odgovornost za ništa. Znači, nema odgovornosti da li je arhiva poplavljena ili nije poplavljena, da li je ovo, da li je on. Znači, kod nas ne postoji odgovornost za ništa. Znači, može svako da radi, odem u bolnicu, tražim dokumentaciju i onda se svako iživljava na mene. Šta sad tražiš? Što sad hoćeš? Da. Kakav je to odnos jedne osobe prema drugoj? Moje pravo da tražim moju dokumentaciju, a ti tu radiš da bi mi pružila tu uslugu. I tu je tačka. Šta misliš, Ljiljana, da li su možda oni u Srbiji, radići koliko godina, deseta godina, postoje... Pa ove stranke, ja ih sad zovem stranke, ove udruženja za nestale bebe, to. Da li misliš da su možda izgubili nadu, pa ajde da radimo bar nešto, da se bavimo politikom? Pa nismo je izgubili, sve zavisi šta hoćeš, kako ideje imaš, šta vidiš, kako... Ne, mislim na neke ljude koji su baš sad angažovani politički na izborima u Srbiji, recimo, kao nestale bebe stranka, pa mislim... Stvarno, nestale bebe, to je za mene nezamislivo. Ja ne znam kako je nekom palo na pamet uopšte da uđe, da osnuje udruženje, stranku, da se ide na izbore, kao da će to nešto da mu pomogne. Ja to uopšte ne mogu da verujem. Pa, slušaj, da ti kažem nešto. Mi svi imamo neke ideje. Znači, moja ideja je da politika ne sme da uđe u organizaciju, na primjer, u udruženje roditelja. Jer ti znaš, politika je politika. Yeah. Kako kažu naši stari, politika je kurva jedna. Yeah. Znači, okreće se onako kako vetar duva. Znači, kako ti treba, kako u datom momentu da ti treba ovako ili ovako, politika je politika. Yeah. Znači, ali ti kad uđeš u onaj gornji sistem, u politiku,
i da si ti opozicija ili pozicija, ti tvoje interesi moraju prvo da budu interesi očuvanja države. Znači ti moraš prvo da čuvaš interese i da zaštitiš Absolutno. Interese države. Tačno. Bez obzira šta ti imaš druge poglede, ali ti kad si gore, ti moraš da čuvaš interese države prvo. A kad ti staviš u pogled ovamo na drugu stranu i kažeš da je sve ovo organizovano, da je sve to politički organizovano sa vrha, znači vrh je palio zeleno svetlo da mogu deca da se otimaju od roditelja i da niko ne bude odgovoran, znači i kad se ovoliko krije i ovoliko ćuti, šta ti tu kaže? Da, da. Kažemo, mi će da menjamo sistem. Znaš kako ja prvo gledam ljudi koji, ajde da neko dođe od 20 godina, 25 godina sa novim idejama, novim pogledima, modernim i kaže ja ovaj sistem ne volim, ja ovaj poredak ne volim, ja ovaj način upravljanja države ne volim. Ali kad ti vidiš, gledaš ljude koji su sad 50 i nešto, 60, 70 godina živeli u tom sistemu, podržavali taj sistem, gradili taj sistem, koristili taj sistem i sad ti hoćeš da menjaš taj sistem. Ja tu ne vidim... Sad si se setio, sad ti je palo na pamet da menjaš sistem. Sad će da menjaš se, kako mogu sad da menjaš? Ne, u tom smislu, ako bude opozicija ili pozicija, kako god ta stranka da prođe na izborima, lepo si rekla i potpuno se slažem, kada si ti u politici, ti si tu da braniš državu i da njene interese štitiš, a tvoje interese za nestale bebe su u drugom planu. Zato sam te pitala na početku, da li misliš, ne na početku nego pre, nego što sam govorila, da su oni ljudi izgubili svaku nadu više za decu. Da, pa znaš kako da ti kažem, nisu ljudi, roditelji izgubili nadu, nego se roditelji vataju za svaku moguću slamku koja im se pruži. Znači, neko će da im pruži jednu ovoliku slamku, jedan ovoliku, svi se mi hvatamo za nešto kako bi dospeli do istine. Ali moramo da budemo realni malo. Moramo da budemo realni. Ja kažem ljudima, čitajte okolo. Ja znam da mnogi ne znaju ni engleski, ali čitajte kako se ista situacija rešila, kako su rešili u Kanadi, u Australiji, kako su rešili u Švedskoj, u Engleskoj, kako su oni rešili. Evo, na primjer, ti znaš da je bila velika prodaja dece posle Čaušesku kad je pao. Ta afera se otkrila, ta afera je pukla. I kažem ti, ti moraš da staviš sebe na jedan nivo i da pogledaš svuda okolo i da vidiš kako to može da se reši. Ja kad čujem nekih roditelje, idemo u politiku, mi ćemo te ljude doteramo u zatvor, mi ćemo ti da... Nemo toga ništa. Nemoj da se zavarava. Da. Znaš šta, da se vratimo na Kruševac i na one ljude u koje smo pričali u prethodnom videu, koje si spomenula, koje ja sve znam isto. Koji su mene da. Mnogi porodili od njih. Ja da tražim sada, ide neko zatvor. Međutim, znaš šta se dešava umrli. Sada? Dešava se sada da su svi ti ljudi umrli. Svi su umrli. Koliko ja znam, skoro sve iz tog perioda, skoro sve babice su umrle. Iz tog perioda ja mislim da 70-80, ja mislim da je samo Šakula je živ. Ne znam ni on da ne, ne, on je umro. Vidi, za njega znam da je umro. Šakula? Šakula još od kad je umro, on ima, mislim da je umro 50 godina. Ne znam, nisam čula uopšte da je umro. Pa, slušaj, pa on vodio moju celu trudnoću sa blizancima. Nisam čula zato što sam ga zadnji put videla sigurno jedno pre 4 godine za Vidovdan. Slušaj me, nekog ću da pitam ponovo, ali ja sam ubeđena da sam čula. On je otišao za Beograd, on živi znam, u Beogradu. Znam, on je u Beogradu i živeo. Ali nisam čula, stvarno nisam čula. Mu je bilo u Beogradu kada je mene trebao da porodi. Zato me nije ni porodio jer je bio u Beogradu. Slušaj, ja ne znam, kažem ti prejedno 4 godine, pa 4-5 godine ima. Videla sam ga baš za Vidovdan kad sam bila u Kruševcu.
i bila sam na ono, u gradu, u centru na proslavi i on se šeta sa svojim bratom, a njegov rođeni brat je bio meni profesor fizičkog u tehničkoj školi. I onda sam njih dvoje videla, šetali se i to. I da, posle toga više nikad nisam ga videla. Neko kažem mi je rekao, ne znam sada da ti kažem, ali neko mi možda, je rekao možda sigurno je... da je umro. Međutim, ja. Znači, umrle babice, umrli doktori, umrli oni koji su upisivali u opštini, umrli grdni, svi u to isto vreme. I sad, pazi, se čeka čovjek još 30-40 godina i to se nikad ništa ne otkrije i ta deca ostanu da žive negdje tamo gdje su im roditelji usvojeni, mislim, katastrofa. Pa slušaj, kad sam predala krivičnu prijavu u Kruševcu i kad su je odbili, i to nisu rekli da je zastarao slučaj, ali su me odbili i rekli da mogu da se žalim. I kad sam ja otišla da vidim sudiju tamo i ja pričam sa njim i on meni ovako lično kaže, pa šta ti hoćeš? Šta hoćeš? On meni lično pita, šta ti hoćeš? Hoćeš pare od države? Hoćeš da svi, da svi odu u zatvor? Ja kažem, slušaj, meni pare ne trebaju. Možda nekome treba. Ja, meni pare ne trebaju. Moj cilj nisu pare. Moj cilj je istina o mom detetu. Pa ma kakva bila. Da li je umrlo, umrlo je. Ako je živo, de je. Znači, pa ti hoćeš da ove doktora oteraš u zatvor. Ma bre, čoveče, svati jedno. Ti znaš gde je sud u Kruševcu preko puta spomenika. Ja njemu kažem, mi sedimo u njegove kancelarije i vidimo spomen. A ja njemu kažem, vidiš ovaj spomen? Vi možete sve te doktore da povešate ovdje, a to meni ništa ne znači. Da, apsolutno. Meni to ništa ne znači. Meni on ne može da vrati svojih, onih 40 godina, u to vrijeme je bilo 40 godina. On meni ne može da vrati 40 godina izgubljenih sa tim detetom. Ja sad kažem, zašto ja potenciram DNK? Ja nemam vremena da sad ja čekam politika, da će politika da otkrije nešto ili neće da otkrije i da će danas. Ti samo znaš, sad su izbori, pa dok se stvori vlada, pa dok se to razmatra, to možda prođe još 10 godina. Ja nemam, dušo, više vremena da čekam. Pogledaj, ja imam 68 godina. Izgubila sam 47 sa svojim detom. Ja ti sljedeći 47 nemam da joj nadoknadim 47 godina. Nemam. I onda bi trebalo da živim do 100 i nešto godina. Moj kvalitet života, i sama znaš, tu je negde oko 85-6. Ja gledam moja mama. Moja mama živi sa mnom 90 godina. Njen kvalitet života je bio do 87 godina. Onako, dobar kvalitet života, pa je putovala svake godine, išla za Srbiju, to sve. Znači, ja imam možda u vrh glave, ako me zdravlje posluži i sve, možda imam 20 godina, ako sutra nađem dete, da nadoknadim nešto. Ja nemam vremena, da ti kažem, meni svaki dan je izgubljen dan. Svaki dan. Znači, danas... Da li si nekada izgubila nadu ili nada uvek ostaje u tebi da hoćeš, da misliš, naći ćeš sutra? Nisam izgubila. I radila sam DNK sa devojkama i nije se poklopila, ni bila sam razočarana i to sve, ali nisam izgubila nadu. Ja uvek kažem, ako je Bog rekao, mi ćemo se naći. Ako je Bog rekao. Znači, mora da postoji njena volja i moja volja. Da možeš ti nekoga naći ako on ne želi da bude nađen. Niko, ti ništa ne tražiš drugom, ti tražiš da nađeš svoje dete i da pogledaš, da vidiš gde ti je dete, da vidiš kako izgleda. I... Slušaj, to moje dete, moja ćerka je sad 47 godina. To su najbolje godine jedne osobe. Yes. I sama znaš, to su najbolje. U tim godinama su ta deca već ostvarila svoje snove, svoju porodice. Znači, ne mogu ja sad da dođem i da njoj gradim život kako se meni sviđa ili odgovara. Znači, ja mogu samo da se uklopim u njen život i da budem neka baka ako
ima decu, sigurno ima decu, da budem jedna baka, da provedem sa tom decom još par godina koliko mogu da putujem, jer ja ne živim u Srbiji, znači ja moram svake godine da idem za Srbiju da bi sutradan da nađem dete, da provedem se. Znači, ja opet imam, tu su dva sveta, a ja opet imam svet, jedan ovde i jedan, znači, ja moram da prilagodim moj svet tom detetu i mom životu u Kanadi. Ja ne mogu, na primjer, ja ovde 43 godine živim, ja ne mogu sad odjednom da zatvorim ovaj život ovde i da se preselim za Srbiju, jer ovde isto imam ćerku, imam unuče i sve to. Znači, bila bi rastrgnuta između jednog sveta i drugog sveta. Ne. Ali nađeš neku, kako kažu naši, zlatnu sredinu. Znači, ravnotežu. Neku ravnotežu. I šta je meni treba u našim godinama, na primjer, ima, okay, ima majke koje su mlađe, koje traže decu, one imaju više godina i da toj deci pruže mnogo više. Ja nemam. Ja sam došla do kraja. Znači, za mene da sutra nađem ćerku, za mene svaki dan dragocen. Znači, a kaži mi, da li si nekada imala neki osjećaj, li ti je neko rekao da u nekom selu, u nekom mestu, u nekom gradu u Srbiji živi tvoja ćerka, ali da nisi uspela da dođeš do kraja? Nikad. Ne, nisam nikad imala. Kažem ti, išla sam onako izbezumljena godinama i mesecima, gledala sam devojke koje su bile tako 36-40 godina, žene po Kruševcu zagledala, tražila sličnosti i to sve, nego u odnosu na ono što sam ja prošla i što sam sa ljudima pričala, ta deca su masovno odneta, ta deca nisu ostala u Kruševcu, možda su negde u nekom selu, ako je neka familija usvojila. I to da ti kažem nešto, svu našu decu usvojenu su uzeli, kako oni kažu, domaćinski ljudi. To nisu davali decu tek nekome, znaš, došao i kazao... Pa znaš zašto? Pa mora da ima pare da plati, taj siromaša nije mogo da plati. Pa nisu niko, oni i dan danas deca se ne daju na usvajanje siromašnima i to. Da. Moraš da imaš da ima dokaz, tačno. Pa da ima dokaz kažem. Da možda izdržava, da čuva, da brine, da oblači, da... Pa da, imaš, tako dalje. Ja vidim, znači, tvoja ćerka bi trebalo da bude otprilike negde gore, Kragujevac, Beograd, Vojvodina, tako bi trebalo da bude. Može, znaš šta, deca su se nosila svud redom u ono vreme, 75. godine, mogla su da se nose svud redom po Jugoslaviji, onoj tadašnjoj Jugoslaviji. Znači, može da bude bilo gde, može da bude u Makedoniji, može da bude u Sloveniji, može. Ja kažem, nemam osjećaj taj da je dete, jer u odnosu šta sam čitala i sad koliko čitam, oko 20-ak dece izađe godišnje po inostranstvu. Znači, koliko je ta mogućnost da je dete usvojeno u stranstvu, veoma mala. Da. Znači, i dan danas je veoma mala. Ja kažem, nadam se da će ipak deca da počnu, ako osjećaju potrebu i ako osjećaju želju da saznaju svoje biološko poreklo, da ipak da se okrenu na DNK, da. Jer ja mislim da je to jedini način. Jedini način. Ja to tvrdim, veruj mi, ja to tvrdim da je to jedini način. Ja sam čak razmišljala da pokrenem ja neku grupu i da kažem ljudima, da im objasnim da ništa nije važnije od DNK. Još nešto sam mnogo htjela da kažem za naše ljude, ne znam da li mnogi, ako kažeš, ne veruju ili misle da nije tačno. Svi mi sada u vreme korone, kada su nam vadili ovo iz usta, iz nosa, iz grla, svima nama je DNK uzet. I ovde, recimo u Velikoj Britaniji, verujem da je to u Srbiji, u svim zemljama sveta, to nema šanse. Država ima od svakog čoveka njegov DNK. Oni znaju o nama sve. Mislim. Sve znaju o nama, ali imaju naš DNK. Pogotovo na ovaj način. Mi smo njima davali. I ovde to uzimaju, to normalno uzimaju svakom. Znaš kako da ti kažem nešto? Ja verujem u odnosu ono što sam čitala. Čitala sam mnoge knjige. Pogotovo u Americi... možeš da nađeš puno knjiga o deca koje su usvojena, pišu knjige
i majke koje traže decu pišu knjige. Da. Ja sam gomilu knjiga pročitala, ne samo zbog mene, nego sam čitala i deca koje su pisala, koje su svoje. Htjela sam da razumem kroz šta ta deca prolaze, kako se ta deca osjećaju, da bi razumela sutra dan ako nađe moju ćerku, da bi razumela kroz čega ona prolazi, šta ona očekuje i sve to. Imaš ti decu koje neće da, ne žele da saznaju. A imaš ti i roditelje, gledala si te američke emisije i to, imaš ti roditelje koji uopšte ne žele da saznaju. Imaš te majke koje su rađale decu vanbračno, vađale kad su bile male, ima koje njihova buduća familija posle toga uopšte nema pojma da su ta deca, da su one imale decu pre nego što se udala. Znači imaš svega. Ja sam gledala emisiju u Americi My Lost Family, to ima na YouTube-u ko hoće da pogleda. Da. Imaš majku koja želi da nađe dete, a imaš dete koje ne želi. Ali ima te agencije koje rade, koje spajaju. To nama treba. Nama treba posebne agencije koje bi spajale roditelje i DNK. Mi se ovako razvlačimo s jedne i s druge strane i pravimo neku, da ti kažem pravo iskreno, kad gledaš sa strane i gledaš ovu gužu među ovim udruženjima, pa da sam dete, ja kažem, ko bežite daleko od moje kuće, šta ću vam ja da upadnem u tu gužu. Apsolutno se slažem, takav je i moj osjećaj kada gledam. Ja imam takav osjećaj. Jedan priča dete. Jedno, jedan priča drugo, jedan priča treće. Mislim, ja ne znam, Ana Pejić je mnoge emisije imala na Happy televiziji, ja ne znam da li je to donelo ikad ikakve rezultate. Mislim, ne znam da li je donelo rezultate. Ja, slušaj, ne znam kako da ti kažem, Ana Pejić je se pojavila 2018. godine, bila je prijatelj sa mnom, delili smo mnoga mišljenja, mnoga iskustva sam joj rekla i sve šta je, pošto sam ja veoma dugo ovdje i bila sam jedina na Facebooku kad je počeo 2010. I onda smo se 2018. Razišli, pošto ja nisam mogla da je sretnem u Beogradu baš ono vreme kad je ona htjela i onda mi je onda jednostavno blokirala i tu smo se razišli. Videla sam da posle mnogi roditelji koji nisu se složili ili nisu se uklopili sa njenom vizijom da su blokirani i izbačeni iz grupe. Ona ima svoj cilj, ona ima svoj način rada. Ja poštujem svačiji rad, svako nega, ali ne poštujem onda kad se radi na štetu roditelja. Znaš. I na izazivanje mržnje među roditelja. Kaži mi, da li radiš, a on ima svoju stranku? Tu ne, grupu ne, nema? Ne, on ima udruženje i to, i on je član komisije i to sve. Ali da ti kažem nešto, ja vidim, na primjer, 2019. čitala si o mlađi. Mm-hmm. 2019. ja sam sa mlađom, sa Radišom i Milankom provela 2 mjeseca non stop. Znači, mi smo išli svuda, po centrima, po bolnicama, svuda redom, samo da bi saznali istinu više o mlađi i ujedno radili istinu o meni. Odjednom počelo sunce da gre. Mnogo te osvetilo da te uopšte ne vidim. Ne mogu ništa sad. Čekaj, da vidim ako mogu. Zato što je odjednom... Da. Odjednom je sunce grelo kroz prozor, pa je cijelo. Može sad? Može. Ja. I ja sam gledala njegov rad, mislim, znaš kako, Radiša nema stranku, Radiša ne pripada državi, ja mogu da kažem ono što sam ja videla. Ne, mislila sam udruženje, na to sam mislila, on ima udruženje. Udruženje on ima, ali mnogi kažu da je on plaćeni čovjek od države, ne bi rekla, jer... Znam kad idemo u bolnici, znam kad idemo po matičnoj službi, znam kad idemo po centru, njegova vizija, njegova pitanja, njegove uslovi, to nema nikakve veze sa državom i da je plaćeni čovjek od države.
Znači, ja podržavam svakog, svako ima mogućnost, mi živimo u jednoj demokratiji i svako ima svoju viziju. Da. Ali kad se mi u toj viziji počnemo gušimo između sebe i počnemo da mrzimo roditelje među sobom, tada ja više ne podržavam. Jeste. A čekaj, jel radiš onaj čovjek koji je podneo sada zahtev protiv Ane Pejić, jel to taj? Nije on ponao zahtev. Nije on tužbu. Ne, nije. Ana njega tužila. A ona njega tužila? A ona njega tužila. Ne, nije on tužio Anu. Ana je njega tužila za neku povredu. Šta ja znam, on je ponovio nešto što je Ana rekla na YouTube, pa je on to javno ponovio. Slušaj, mi smo na Facebooku izloženi svemu. Znači, sve što kažeš, sve što napišeš, sve što snimiš, to ostaje večito. Znači, to je onda u public, onda je to za sve narod. Znači, može da gleda neko ko je u Srbiji ili neko ko je u Africi, znači svi možemo da gledamo. Da. Ti si to javno rekao. Znači, ne možeš sad, koliko ja sam razumela, ona ga je nešto tužila, prijavila, stavila krivičnu prijavu protiv njega i sad se oni tu, ko je šta rekao i to. Mislim, neću da ulazim u detalje. Da. Znam mnogo stvari, ali neću da ulazim u opšte detalje, to je između njih dvoje, neka oni reše, ali, na primjer, to je ta situacija koja unosi nemir među ljudima i koja unosi nemir među roditeljima koji se bore za decu. A ja to mislim da je to pogrešno. To ostavlja duboki ožiljak među nama. Da, reci mi, da li ti bi žela nešto da kažeš što te ja nisam pitala ili što nismo pričale? Pa ništa, znaš kako da ti kažem, ja najviše želju imam da mi imamo jedan cilj, a jedan cilj je samo istina o deci. Da li ćemo saznati gde su nam deca, to je malo teže, da ti kažem nešto, sve zavisi od države. Ne zavisi od političke partije, ne zavisi od... da li je to Ana Pejić, da li je to Radiša ili to, mi svi borimo se ka jednom cilju da saznamo istinu o deci i da saznamo gde su nam deca. Ja smatram da je velika greška da uvlačimo politiku. Jer kao što sam ti rekla, ne slažem se, ti sama znaš šta je politika, šta je ovde, ne slažem se sa politikom da se meša u otete bebe. Mi treba da budemo jaki, čvrsti zajedno protiv države da. I da pozovemo državu na odgovornost. Znači, da. Ona je dužna da nam da odgovornost, da nam pruži taj odgovor gde su naša deca i šta se dogodilo sa našom decom. U stvari, država da vam pomogne da nađete decu. Evo sad šta je bilo. Ti znaš da su se masovno deca usvajala po celom svetu. Masovno su deca otišla iz Južne Koreje. E sad ta deca, zato ja uvek kažem, jesmo mi roditelji, tražimo našu decu i trgovalo se našom decom, ali žrtve trgovine ljudima su deca, ne mi. Mi smo kolateralna šteta. I vi ste žrtve na taj način. Oštećena strana. Da. Mi smo oštećena strana. Ali žrtve trgovine ljudima su deca. I nama treba jedno veliko i jako udruženje dece. Deca mogu da ruše sistem. Deca mogu da ruše ovu tajanstvenost o njima. Ne mi. I ja kažem, zato nama treba mnogo više dece da su zajedno nego mi roditelji svuda redom, a između sebe se ne slažemo. Zato ti ja kažem, zato i potenciram na DNK, jer nemamo mi, pogotovo mi koji smo rađali decu 60-ih, 70-ih i 80-ih, mi više nemamo vremena da se natežemo sa državom, da li hoće da otvori, neće da otvori. Država kao država, sistem kao sistem, prvo će da čuva interese države. Da. To treba da shvatimo. Prvo se čuva interesi države. Zato ti kažem,
ono što sam ja gledala i što sam čitala, istraživala, kako je koja zemlja rešila svoju aferu otete dece, otete bebe, veoma teško mi ćemo saznati da. Neku istinu. Znači, moramo da se prilagodimo nečemu sasvim drugačijem. Politiku, nisam uopšte za politiku. Da, stvarno nikako, nisam. Nikako, ja sam... Na. Izvini, to ću da obrišem ovo što sam... Ništa, nema. Osušila mi se grlo, sad sam pila vodu. Slušaj, što sam politika, ovo da ti kažem? Kao politika je... I sama znaš. Da. Prema tome... Postoji jedna doktorka Jovana koja se borila nešto protiv vakcina za decu, ovo ono. Rekao, to sve super. Sad vidim, ona napravila stranku isto da se bavi politikom. Svako u Srbiji hoće se pojavi politikom. Bavi znaš politikom. Što mi je... Sve zbog para, četki i metle, to su stranke, to... 100 njih se prijavi za predsjednika. Ja, znaš što je najgore... Što ja sad baš u zadnje vreme čitam i gledam, na primjer, toliko su se stranke, političari, svi se bore za decu. Sad se odjednom svi bore za decu. U Srbiji ima 980.000 dece. Od toga preko 35% živi u siromaštvu. A svi se bore za decu. Svi se brinu za decu, za njihovo dobro, ali naša deca i dalje nestaju, naša deca se i dalje oduzimaju iz roditelja zato što su siromašni ili ima nesuglasice među roditeljima koje uopšte ne bi bila uslov da se deca oduzme iz nečije porodice. Znači, svi se mi odjednom brinemo za decu, a ništa nismo uradili. Da, da. Vidi, znači sve papire imaš, svu dokumentaciju imaš, sve si živo probala, sudove si probala, Beograd si probala, Evropu si probala, ništa nije uspelo. Ništa nije. Sada recimo, kada, ako neka žena koja je rođena 85. godine, znači ima 75 godina, 75, izvinjam se, 1975. Ja. Godine, otprilike u martu, bilo koji datum ili aprilu, jer oni menjaju datume. Pa dobro, menjaju, ali tu je, znaš, ne promene oni sve, ali tu je, na primjer, malo tu. Gore, više, niže, par meseci, tu su deca, 75. Da. 75. Da, ja i recimo ona sada gleda ovu emisiju i kaže, evo ja možda sam usvojena ili možda pomišlja, možda ne zna da je usvojena ili sumnja ili recimo, evo sumnja da je usvojena, a hoću da kontaktira, da proveri da li si joj ti majka. Kako ona tebe može da nađe? Kako Sluša, ona ja... može da stupi u kontakt? Šta ona treba da uradi da bi ona saznala da li si ti možda njena majka? Slušaj, prvo, ja sam veoma aktivna na Facebooku. Znači, veoma aktivna, opet ovo sunce pa ne mogu da... Veoma aktivna sam na Facebooku. Znači, svako ko ima neku sumnju ili misli da je moje dete, može slobodno da mi se javi na Facebook. Ja svakome garantujem anonimnost. Znači, ja dobro razumem šta znači dete, usvojeno dete. Ja imam najbolju prijateljicu ovde u Kanadi koja je usvojena. Znači, ona ima rođenu sestru bliznakinju, oba dve su usvojene od iste familije, u istoj familiji su, jedna se prilagodila, druga se nije prilagodila. Znači, ja razumem šta znači biti usvojeno dete. I ja kad sam počela da tražim, ja sam prvo počela s njom da pričam, tražila sam njeno mišljenje. Da li je to dobra ideja da ja tražim svoje dete posle 36 godina? Šta bi značilo za to dete da se ja pojavim i da mu sad kažem, e, znaš, ja sam ti majka. I ona mi je rekla uvek, i ja sam tražila da saznam koji su moji roditelji. Da. To sam htjela i nemoj nikada da staneš, jer sva ta deca koje su usvojena ili koji sumnjaju su usvojena, oni imaju taj jedan crv u sebi da. Koji ih tera da saznaju istinu, ma kakva da je. Drugo, kažem ti, preko Facebooka svako dete može da me kontaktira. Drugo, ja sam uvek rekla, ja imam već urađen DNK i preko MyHeritage i preko Ancestry, imam urađen Maja
moj ovaj profil DNK u laboratoriji u Kanadi, u laboratoriji u Nemačkoj. Znaš šta, ipak to u Srbiji nije tako razvijeno. Ja razumem da je u Srbiji, da je u Kanadi, da je ode u agenciju, ode negde. To u Srbiji ne postoji, to znaš. Međutim, ona recimo hoće da proveri, znači direktno DNK tebe i sebe. I sada, hoću, šta očekujem da mi daš? Da mi daš tvoju email adresu, da kažeš, da napišem tvoju email adresu, da kogod ima bilo kakve informacije, možda neka tetka, možda neka baba, možda neka bilo ko, da ti se neko lično javi. Jer mislim da je to najvažnije. Jer pazi, na Facebooku ti nisi upisana kao Ljiljana Mihajlović, ti nisi tako, ti si upisana kao... Ljiljana Mihajlović, to je moje devojčko prezime. Ali sam videla nešto Lilibet. Lili, tako me zovu svi, Liki. Okay. Liki me zovu. Ljiljana Mihajlović. Ali recimo, email adresa kao Gmail, Gmail koju kontrolišeš nedavno, da kažeš, to, mislim da je to fantastičan način da se krene i stupi. No, to je jedini način danas. To je jedini način. Ko ima vremena da traži i još jedno 20 godina da moli državu, da mu, ali verujte, neće nikada im kažu sve do kraja. Znam, verujem, zato ti kažem. Neće, ja garantujem da neće. Sad, vidjet ćemo, vreme će pokazati svoje, ali na osnovu moga iskustva koje sam stekla za 12 godina, na moje, ono što sam proširila moje vidike u drugim državama, i da, na primjer, evo šta je uradila, počela sam da pričam, Južna Koreja. Pošto masovno deca sad traže, koje su usvojena, odneta za Ameriku, za Kanadu, masovno imaju udruženja, traže svoje poreklo. Ambasade Južne Koreje su svuda otvorile po svetu da dete može da da svoj DNK, da bi ih oni sklopili, uklopili sa DNK u Južnoj Koreji, pošto roditelji u Južnoj Koreji daju svoje DNK i podatke i da bi ih oni sklopili. Mislim, mi to ne možemo. Naša država nije još dostigla taj nivo. Zato i kažem, mislim da je prvi kontakt dece. Jer ja isto smatram što si ti rekla, da je važno da se deca jave. Da se deca jave. Mnogo je važno da se deca. Da oni treba da imaju sve u stvari udruženja, što ti kažeš. Znači, očekujem da se dete javi, žena koja sumnja ili zna, možda zna, ja zna da je usvojena, od uvek zna da je. Ja znam mnogi osobe koje uvek znaju, znam osobe koje ne znaju. Pa znaju. Da. Pa ima. I recimo, javi se tebi... Recimo, kod mene moja email adresa je nadlanuživot@gmail.com. Ja. Piši ko hoćeš. Također i ti, kaži samo ko je tvoja, ako možeš sada, ako ne, rećiš mi kasnije pa ću da zapišem. Poslat ću ti poruku. Ću ja da pišem, jer ja hoću da taj email adresa ide non stop ovde da stoji na skrinu. Ja kažem ti, ja imam svuda. Ja mogu čak i moj DNK javno da stavim na Facebook. Ja nemam čega da se plašim. Da. Mislim, niko ne može ništa tvoj DNK da koristi. Ništa, šta će da mu radi? Ne može ništa. Ja mogu javno da stavim, ja sam uradila svoj profil DNK i radila sam DNK sa devojkom u Nemačkoj, radila sam sa devojkom u Srbiji, radila sam u Kanadi sa devojkom. Znači, imam sve te izveštaje, reporta o my DNK koji ja mogu javno da stavim na Facebook. Ja nemam čega... Svako dete koje sumnja da je usvojeno, ako ne želi da ide u bilo koju laboratoriju, da uradi svoj profil DNK, može na MyHeritage za 50 evra da uradi i tu je zagarantovana i anonimnost i zagarantovana verovatnoća da će da se poklopi. 100% će da se poklopi ako imamo nekih dodira i tačke u DNK. Znači, neko će da bude 100%, neko će da bude 50%. Ne možemo mi da kontroliš. Mi to ne možemo da kontrolišemo. Znači, taj deo mi ne može da kontrolišemo. Znači, onako kako si se rođen, takav si, pa možeš da menjaš roditelje, možeš da menjaš državu, možeš da menjaš način života, možeš da piješ, možeš da ne piješ. Tvoj DNK se ne menja. Jesi videla onu emisiju My Lost Family? Jesi videla? Ja, kada daju DNK i onda kada oni tamo provere u agenciji, tamo u laboratoriji, i onda od tuda javljaju, kažu da su pronašli oca, pronašli majku, pronašli sestru. Oni tačno znaju preko DNK koga su pronašli.
Pa vidiš kako, ja da ti kažem nešto jasno, mi smo uradili onako nezavisno, moja ćerka uradila sa mojim unukom DNK nezavisno, a ja sam uradila na MyHeritage nezavisno, ona je uradila nezavisno na MyAncestry. I onda smo prebacili jedno na drugo i onda su nas oni za dva dana sklopili. Mi nismo pravili familijarno drvo, tako da oni nisu znali šta on može, moj unuk, da bude meni, ali su nas posle dva dana našli i rekli su, mogućnost vaša je da on može da bude vama unuk ili polubrat, ili ja njemu da budem polusestra ili baba. Da. Za mene lično DNK je neko savršeno otkriće za mnoge stvari, ne samo za ovo, za mnoge stvari. Danas u 2022. godini to nemaš bolji načina da nešto saznaš više ako hoćeš. Ako želiš, ako ne želiš, mislim, to ništa ne može da uradiš. Znači, ja kažem jedino možeš da nađeš nekoga ko želi da bude nađen. Znaš? Ja želim ti da pronađeš svoju ćerku i to što pre. Hvala želim ti svako da nam se javi na moju e-mail adresu, na Dlanu život. Na bilo koju adresu, na tvoju adresu, na moju adresu. Na Ljiljaninu pod broj 1, to je prvo treba, ali ja kažem ako... A ja ću da napišem, ovdje će da ide email adresa non stop. Bilo ko da zna nešto, da pretpostavlja, da neko ko je iz Kruševca, ljudi znaju. Ljudi znaju. Znaju, jer negde to zna neko, zato ti kažem. Da se javi, tačno da zna, neka napiše. I to će zauvek, ko želi da ostane, ja znam, ljude meni pišu. Ja kažem, i znaju oni, pišu mi svašta. Ostane anonimno, samo između nas. I treba da bude anonimno. Da. Tako mislim, da kogod se javi tebi, ostaće to ako želi neko anonimno. Kogod želi, mislim, ja uvek kažem, ja sam čak i pomogla, ima jedna druga grupa koja isto traži roditelje, mislim i deca i roditelji. Ja sam pomogla već par devojaka, poslala sa im DNK, onaj kit, u Makedoniji da bi uradile svoj DNK. I da vide da li mogu da nađu u svojoj familiji. Nema nikakve veze sam. Znači, tu smo uvek da pomognemo koliko možemo svakome. Ja sam tu da svakome pomognem koliko god mogu i kažem ti hvala, daj Bože da i mi nađemo svoj deci. Daj Bože. Ljiljana, hvala ti najljepše na ovom razgovoru. Ja se nadam da ćeš ti da pronađeš svoju ćerku i da će da se srećete, da provedete ostatak života zajedno. Daj Bože da se smirimo. Svim majkama želim, jer to je velika tuga. Velika tuga. To je praznina koju samo deca mogu da ispune. Yes. Znači, bez obzira koliko mi živimo, kakav kvalitet života imamo, ali taj jedan deo praznine u našem srcu i u našoj duši, samo ta deca mogu da ispune. Tačno. Tako da, čujemo se ponovo u nekom sljedećem videu. Baži. Hvala ti i vidimo se u Kruševcu. Važi, daj Bože, hvala, prijatno. Prijatno, sve najbolje. Prijatno, čao. Pozdrav. Ćao.